sa identitetom drugi deo. Uz AIDS, to je jedna izuzetno teška bolest koja se dobija od sistemske bolesti. Kad se pronađe sistemska bolest, onda se zaustavlja i bolest oka ili ti očiju. Nažalost, meni nisu nikad pronašli sistemsku. Zaključili su da je to autoimunološki ili možda virusno, sve na možda. Nikad nisu, evo 24 godine još uvek nisu zaključili odakle je krenulo. Razbolala sam se u 17. To je negdje u nekim najlepšim godinama. I razbolalo mi se desno oko na koje danas vidim. Bar ovoliko koliko vidim. Onda sam posle izgubila levo koje je bilo potpuno zdravo. I onda sam bila totalno izgubljena potpuno. Ja i doktori i svi oko mene. Evo tad stalno sam govorila teško je, teško je, teško, a ja sam se borila. Možda sam imala neku dobru strategiju. I eto došlo do toga da je vežba i pilates, pošto je Joseph Pilates bio čovjek koji je imao artritis i koristio istu terapiju kao i ja, ali u prošlom veku, početkom prošlog veka. I onda je pilates je kontrologija, koncentracija i koordinacija, a to je meni trebalo za moje hodanje. Rijetko da neko primijeti da ja ne vidim. Jer nekako sam naučila da iskontrolišem svoje mišiće, da iskontrolišem fiziku, da fizički se ne vidi, ali nisam mogla da iskontrolišem to unutra. I onda, evo, posle 22 godine sam ukapirala da je u stvari joga nešto što mogu da iskontrolišem sad i unutra. Pa mi oko sad na ovo na koje vidim dobro, bistro, najbolje do sad u životu. Pošto je moj muž radio u Beogradu, a ja sam primala infuziju u Beogradu, svi doktori su bili u Beogradu, jer u Valjevu su bili savršeni doktori, ali ne za moju vrstu bolesti. Nisu mogli da mi pomognu i oni su se jako brinuli zbog mene. Kad sam bila trudna, moj oftalmolog, doktorka Slađa Jokić, njen muž je ginekolog. I tako je moja ćerka stigla na sve. Moja ćerka je trebala da krene u obdanište. Ja sam imala samo iglu u ruci koja me pratila sve vrijeme. Moja ćerka i ja smo mogli da funkcionišemo tako što sam ja samo mogla pevati pesmice i pričati. Ja nisam bila majka koja može da čita i koja može da radi sa svojim detetom sve druge stvari. Ali sam se ipak trudila da budem, da se nikad to ne primeti. Kad sam počela da upražnjavam jogu i da se bavim meditacijom, oko se potpuno
osjeti to dovoljno kvalitetno, veliki procent to može da uspije.